završni deo sad ide preko ovoga, ide moja, ono, mazanje onoga, ova gromobranska instalacija, po propisima sve ovo, pristup za kolica i tako dalje. Tako da, Samo moramo da probavimo koji ide, Kotao je na... Kotao je na drva? Na drva. A izgleda ono je sada ide krećenje. Ovde će biti nastavnička. To je? Ovo je sloj preko, to su učionice. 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 Parno grejanje. Učionice sa parnim grejanjem i podnim ovim grejanjem. Tako ima sedam učionica. Ovo je isto učionica, osvetljene su sve pa lepo. Imaju vodu u svakoj učionici. Znači, i sad ostaje još i ovu struju da regulišu sa strujom. Tako da, inače, ovde su dok su radili grejali, sad do danas nisu uloženi, to je super. Ovaj, tako za topli dan. Ima sedam učionica i ona nastavnička. E, ovo je za ostavu ovde, sanitarni čvorovi. Stavljeno u toj sinjina. Dolazi sa keramičke pločice, podovi i sa strujom. Ovo je da postaje na pločicu, tako da svako učenice. Tamo je izlaz još jedan za ljake. Tu, a? Da, samo trenutno vrata nisu i ovo. Ovo isto sanitarni čvor? Sanitarni čvor, da. Jedan je za nastavno osoblje, jedan za, dva su za učenike. I tamo je izlaz. Kao đački ulaz. Da, da. Da, izlaz. Tako je to. Čekaj.
Radovan otišao? On je, direktor je, on još uviš. Ovo je otvoren, da? Čekaj, sve je potpuno uzuma. Ali to ovako, uzmiš se ovom nekom. Dobro. Dobre. To su klupe za ovu mali od prvog do četvrtog stolice. I klupe su jedno za visa pričica, a ovo su za ove od petog do osmog. U dve boje, tako da baš se razlikuju. Viši, niži razredi. I tako, sad ćemo da naručimo bele table i računare, projektore svuda, tako da jedno po jedno nabavljamo i da se odmah čim bude gotovo useljavamo. Da, da. Bilo posebno, jer smo ovako van. Inače, vidiš da je sve to polomljeno, sve je, recimo, apsolutno je zgrada toliko stara i malo je ulagano u nešto da može da se... Ovo je mi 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 se... Ovo je